cenzure. Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure KTV televizije. Poštovanje i dobroveče gledalcima televizija koje reemituju program. Nastavljamo ciklus emisija koje se bave medicinom. Rat protiv raka. Ova pošast modernog doba, ova epidemija nezaraznih bolesti, dakle, ostavlja medicinu u pitanju da li se taj rat može dobiti. Zato govorimo danas sa gostima koji su i sa jedne i sa druge strane oboljenja, oni koji leče i oni koji su izlečeni. Gost prvi, profesor dr. Vladimir Kovčin, onkolog. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala što ste došli i što ćete govoriti za emisiju Bez cenzure. Gospođa Nataša Pusova, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, dobro vas našli, hvala na pozivu. Ono što sam rekao, sa druge strane, osoba koja se izlečila od tumora. Da. Dobroveče i hvala vam što ste došli. Dobroveče. Doktorka Jelena Đurđević, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Transfuziolog. Ko je? I vama želimo dobrodošću i zahvaljujemo što hvala ste što ste došli. Hvala vama na poziv. Ruben Papijan, dobroveče. Dobrodošli, dobroveče i vama. Ezoterik i metafizičar. Hvala što ćete bez ustručavanja govoriti za emisiju Bez cenzure. Hoću. Profesore Kovčin, rat protiv tumora ili rat protiv raka dugo traje. U kojoj smo fazi? Ako pogledate epidemiološke podatke, porast malignih oboljenja je evidentan i imamo ih sve više i više i ono što kaže i lekari i epidemiolozi je da će uskoro karcinom postati prvi uzročnik smrtnosti ispred kardiovaskularnih oboljenja, tako da nisam siguran baš da dobijamo rat sa ovom bolesti, iako je medicina toliko napredovala sa novim lekovima, koji više nisu citostatici, imamo imunološku terapiju, imamo biološku terapiju koja je daleko efikasnija od postojeće citostatske terapije, ali nisam siguran da još uvek dobijamo rat. Vaš rat kako počinje, kako se odvijao i kako se završio? Pa, moj rat je počeo isto sa... Počeo sam da imam bolove i od vrata na vrata. Kod lekari nisu mogli odmah da mi dijagnozu, da mi daju da je šta je i kako je, dok su, dok sam molila da me operišu. Pa, nahvatio se jedan doktor, pošto nisu htjeli u državnu kliniku da me operiraju, otvorio me jedan privatnu kliniku u Makedoniju. I onda je dijagnoza bila da, njegova dijagnoza je bila da ću mjesec do tri mjeseca da živim. Ostranjena mi je pola plućno krilo i tri rebra, koje danas živim bez toga. Ali sam, evo, nakon 9 godina živa, zdrava i prava od rata sa rakom. Možete li malo bliže da nam objasnite o čemu se zapravo radili i kako se to razvijalo? Da. Dijagnoza moja je bila rak na limfne žlezde sa metastazima na koski i na pluća. Tako da, počela sam kad su me odneli na hemoterapiju. Hematolog je rekao mojih da je prekasno da se i hemoterapija uzima, ali pošto mi je moja porodica pola većinom lekari, i oni su htjeli da idem na hemoterapiju i onda sam počela. Ali bilo mi je toliko mnogo teško, znači hemoterapija sam podnosila teško i onda sam izdržala samo 4, a oni su mi dali 8. Posle 4. sam se otkazala od hemoterapije, a posle operacije odmah sam počela krečnu vodu koji mi je jedan prijatelj iz Turske došao da me posjeti kad bila operacija i rekao da njegova baka lečila sa krečnom vodom. To u stvari pravi pH na sredinu na organizam, gde bolest ne može da živi. Tako da počela sam da pijem i krečnu vodu i hemoterapiju naporedno, pa sam onda otkazala hemoterapiju posle 4. hemoterapiju i produžila sam samo krečnom vodu. Kupanje u sodu bikarbonu isto, ležala sam u pola kilo sodu bikarbonu sad vreme. Znači, očistiš organizam unutra, očistiš organizam od napolje i kad nema kiselu sredinu u organizam, kancer ne može da živi. Pa, za godinu dana kancer nije bio. Znači, možda za 10-11 meseci sam se očistila. Gospođo Đurđević,
Gde je mesto transfuziologa u ovom ratu? Pa, lečenje bolesnika sa malignom bolešću podrazumeva jedan multidisciplinarni pristup, odnosno saradnju kolega različitih specijalnosti koji se trude da naprave program lečenja za svakog pojedinačno, odnosno individualno. Transfuzija krvi i produkat od krvi zauzima značajno mesto prevashodno u tom supurativnom lečenju bolesnika sa malignitetom, čime se značajno smanjuje mortalitet i morbiditet ovih pacijenata, ali isto tako, ništa manje važno, smanjuju se i neželjeni hematološki poremećaji koji nastaju kao posledica primene radiohemioterapije, pa čak i zračenja. Dva osnovna poremećaja koja se javljaju kod ovih bolesnika jesu anemija i tromboembolijske komplikacije bolesti. Zadatak transfuziologa je da ih prepozna, dijagnostikuje i adekvatno leči, ono što je najvažnije, i laboratorijski prati efekat lečenja. Po vašem mišljenju, da li ovaj rat možemo da dobijemo, odnosno da li su onkološka oboljenja izlečiva? Apsolutno da. Gospodine Papijan, vaše mišljenje, dakle, rat dobijamo ili je to na nivou metafizike? Vi znate, ja imam potpuno drugi prilaz ka problemu kao takvom. Sad, u ovom slučaju ja sam tu predstavnik takozvane alternative. Ja realno nisam pravilni predstavnik alternative, ja imam potpuno svoj, znači, pogled. Prvo što sam rekao vašem kolegi, ja stojim na strani medicine. Medicina je prioritetna, ta institucija osnovna je prioritetna, alternativna je sekundarna. Zato što poznajem medicinu, ja bih rekao, prvo, medicina. Ako se ne nađe rešenje, tek onda pacijent treba da traži bilo koju vrstu alternative gde on treba da bude vrlo delikatan i obazriv. Mi nismo isti. Ako student medicine, profesor, on ima strukturu gde se razvija, gde dobija pravilna znanja, adekvatna, ima kolege, ima konzilijum, onda u alternativi toga nema. Znači, svaki čovjek koji se bavi problemom, on misli da realno ima panaceju za rešenje tog problema. Ja to tako ne vidim. Sad, moj pogled. Ja mislim da u alternativi mi treba toga da gledamo kao vrstu umetnosti, kao kooperacije, kombinacije ili komunikacije između dve biološke supstance. Sad, pre nego što pričamo o raku. Da li ima kompatibilnost u frekvencijama, takozvani Bluetooth, grubo ću reći. I ako postoji takozvani bolesnik i takozvani alternativac ili doktor. Ako ta kompatibilnost postoji, tek onda treba videti šta zna taj alternativac i da li to što on zna i način na koji on prilazi problemu dovoljno stručan i može da napravi promene, ne kažem da izleči promene, kod pacijenta. Hoću reći, alternativa kao takva, to nije jedno polje gde se sve zna. To je polje gde se ide na pipanje, što otežava dosta na potragu pacijenata za svojim alternativcem. Zato moja pozicija, da li mi dobijemo rak sa strane alternative, ja ne mogu to da kažem. Da li ona pomaže generalno? Da, ima i slučajeva gde pomaže, ima i slučajeva gde ne pomaže. Tu nema statistike. Kod nas je haos polje. Koliko je klasična medicina otvorena za alternativni pristup lečenja? Pa delimično, samo zavisi od lekara do lekara, jer ja više ne bih govorio o alternativnoj medicini, nego o integrativnoj medicini koja obuhvata ne samo zapadnu medicinu, nego i istočnu medicinu, odnosno daleki istok, tradicionalnu kinesku medicinu, ajurvedu, čak i neke fizičke metode kao što je meditacija, qigong, primena fitoterapije, fizikalne terapije. Tako da, ako govorimo o lečenju, onda bih govorio o integrativnoj, a ne o alternativnoj medicini. Naravno da u svim tim poljima može da bude zloupotreba, ima dosta korišćenja tuđe nesreće da bi se zaradio novac, prodaje različitih i metoda i preparata, ali mislim da bi tu mogao da se uvede jedan red sa dobrim
kliničkim praćenjem i čak nekom vrstom, da kažem, kliničkih istraživanja, da se odaberu metode i preparati koji zavređuju pažnju, koji su pokazali neki efekat. To je sasvim izvodljivo, kao što i u Italiji i u Milanu postoji institut za komplementarnu medicinu koji rado prihvata da istraži nove metode i nove preparate. Vi ste odustali od klasičnog načina lečenja i na sebi primenili alternativni pristup. Pa ja sam počela prvo hemoterapiju. Znači, ne možeš da ne veruješ lekarima kad ti ih imaš u kuću. Znači, ceo život baš sam onako zdravo živela, zdravo jela, nisam pušila, nisam pila alkohol. Znači, bukvalno sam živela zdrav život. I uvek sam išla na sve kontrole, što žena uvek strada od kancer materice, kancer dojku, tako da jednom godišnjo sam uvek pravila sve to. Ali hemoterapija mi je bila mnogo, ne znam, teška. Znači, javljao mi se gadenje, ne mogu da ustanem, nemam volju za ništa. U te trenutci sam jedino molila Boga da umrem. Znači, lakše je da zatvoriš oči i da odeš, nego da se boriš. Jer, znate kako, pada krvna slika, pada imunitet, ne jedeš ništa. Ja sam mjesec do mjesec i pol bila u krevet nepokretna. Tako da, te trenuci su mi bili mnogo teški. Još kad sam počela hemoterapija, znači, ne možeš ni da jedeš, sve ti je lošo, sve ti se povraća, pa treseš se. Pa onda je počela kosa da pada kod nas. Mislim, mi žene, to nam je ovaj slaba strana. Tako da nisam mogla. Znači, ja sam rekla svoji roditelji, znači, ja imam i brat od tetke što mi je načelnik u hirurgičku bolnicu u Skoplju. Ja sam rekla, bolje da umrem nego da me ovako, mislim, da ovako patim i trpim. Tako da, najviše sam se oduprela na Boga. Kako On reši, tako će bude. I hvala Bogu, moj alternativan lek. A ko vam je preporučio? Kako ste došli na ideju da koristite krečnu vodu? Ja sam poznavao taj čovek neki više od 10 godina. Tako da, ja kad sam se operisala, on došao iz Tursku da me poseti, pošto znao da sam se operirala, došao sa svojom suprugom da me poseti u bolnicu. I onda je moja sestra obavestila njega da ja imam kancer i da mi je preostalo mjesec do 3 mjeseca života. I onda on je ušao, ja sam odbijala da pijem sve, znači kupili su mi aloe vera i znači nisam htjela da pijem ništa. Čak ovaj poslije hemoterapije su mi dali neke tablete, ja i to nisam pila. Tako da, kad je on ušao u sobu i kao, da li mi veruješ? Kažem da. On mi je bio baš kao brat 10 godina. Kažem, verujem. Moja baka je lečila u Tursku sa jednu vodu. Če ti napravim da piješ, ali molim te da piješ, pošto moji su rekli da sve odbijem da pijem. I onda sam mu obećala i da ću da pijem. I onda posle tri meseca, ja se počinjem, znači vidi se poboljšanje, počnem da jedem, počnem da ustajem. Znači, dobiješ energiju, počneš da čistiš organizam. Ali zato kad se išlo u toalet, to sve smrdi na hemikalije. Znači, izbaciš sve što ne valja u organizam. I tako, za godinu dana ja sam se izlečila. Evo, 9 godina su prošli. Baš sam pre neki dan srela jedan doktor u Makedoniju koji je ortoped. I pitam ga, stvarno mi je mnogo teško što nemam 3 rebra. Znači, vidi se da imam iskrivljenje na kičmu kad hodam. Bila sam neka zdrava i prava i lepa, sad samo zdrava. I sad pitam doktor da li da idem da stavim sad rebra. I on mi kaže, jel ti smeta? Što, hoćeš da nas radaš od cepsu ili nešto drugo? Sedi si mirna i uživaj si, lepa si ovako. Tako da, razmišljala sam da stavim rebra, ali sad više ne. Dr. Đurđević, vi pored svoje struke, dakle, vi ste, bavite se, dakle, direktor ste kompanije, je li tako? Tako je. Cloudocan Sigma. Tako je. Vi također nudite još jedan proizvod
kojim nam može pomoći u ovoj zajedničkoj borbi. Pa tako je. Sigma Vital je biljni preparat koji sadrži ekstrakt biljke Euphorbia dendroides. Ono što je važno napomenuti da je proizvod registrovan u Ministarstvu zdravlja Republike Srbije, a da je tome prethodilo višegodišnje istraživanje od strane tima stručnjaka Hemijskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i Instituta za biološka istraživanja Siniša Stanković. Petogodišnje istraživanje je pokazalo da ekstrakt ove biljke sadrži čak 19 jedinjenja koje imaju antikancerogena svojstva. Ono što je možda najvažnije isteći jeste da ekstrakt biljke deluje sinergistički sa nekim vrstama hemioterapije, pre svega taksenima, i inhibišući P glikoprotein u ćelijama karcinoma sprečava pojavu rezistencije na hemioterapiju. To je danas jedan od, doktor će se složiti, najvećih problema u lečenju ovih pacijenata, upravo pojava rezistencije na hemioterapiju. Zato je on idealan da se koristi uz hemioterapiju, kako pritom je potpuno neškodljiv, netoksičan i ne izaziva nikakve nuspojave. Takođe, istraživanja su pokazala da on ima još neka antikancerogena svojstva koja nisu zanemarljiva. Naprimer, blokira razmnožavanje ćelija karcinome u G1 fazi ćelijskog ciklusa, samim tim onemogućava dalji rast karcinoma. Isto tako, blokiranjem VGF sekrecije neuropeptida sprečava vaskularizaciju tumora, a bez vaskularizacije tumor više ne može da raste i dalje se razvija. Zbog svih ovih njegovih fizioloških svojstava, mi ga savjetujemo njegovu upotrebu kao dodatak terapiji u toku, pre i posle završetka ciklusa hemioterapije, ali i zračne terapije. Znači, to je dodatno, to je pomoćno sredstvo da... Tako je, dijetetski suplement koji je dodatak, odnosno pomoćno sredstvo u lečenju pacijenata koji se bore protiv bolesti. Postoje neke indikacije za njegovu primenu ili koje ga pacijenti mogu koristiti, kome se najviše preporučuje? Praktično svi pacijenti koji boluju od maligne bolesti. Mi smo u našoj dosadašnjoj praksi imali dosta pacijenata sa vrlo različitim dijagnozama, ali najviše uspeha se pokazalo kod pacijenata sa karcinomom dojke, grlića materice, zatim neuroendokrinim tumorima kod dece, to su leukemije, limfomi, tumori mozga i sarkomi. Nataša je spomenula, kada je upoznala tog čovjeka, odnosno kada je taj čovjek došao kod nje, prvo pitanje je bilo da li mi veruješ. Je to taj Bluetooth, je to ta kompatibilnost između alternativaca i pacijenata, dakle, poverenje? Alternativci bi rekli da. Ja ću vam da kažem, apsolutno ne. Kad bi ljudi znali šta znači verovati, oni bi uključivali i isključivali to stanje momentalno. Poverenje je važno, a ne vera. Mislim, niko za sada, možda neko zna, ne zna kako se pokreće vera, gde se pokreće i tako dalje. 10 puta ponovljena fraza već izaziva element ili vera ili nevera. Znači, vera je socijalna kategorija i unutrašnji komfor u odnosu na tu informaciju. Vera je irelevantna. U tom slučaju, ako se radi o biološkim, unutrašnjim mikronskim promenama, poverenje prema čoveku sa kojim ti u komunikaciji, ne samo u odnosu na kancer, je važno. E sada, ako znamo da je definicija zdravlja, dakle, fizičko, mentalno i socijalno blagostanje, da li mi uopšte možemo da kažemo da je bilo koji čovek zdrav, obzirom na način života koji živimo, kako se ponašamo, i kažu što je medicina naprednija, sve manje zdravih ljudi ima? Sigurno vodu koju ja sada pijem, to nije ta voda koju su pili pre, na primjer, 1000 godina, da? Znači, šta poseduje ova voda? Sve i svašta. Sve šta ne sme da poseduje i sve šta mora da poseduje. Ipak, socijalna stabilnost na današnji dan krajnje važna. Socijalna stabilnost podrazumeva, pazite, emocionalne uskraćivanje, eliminaciju, na primjer, agresije, koji u svakom momentu može da se pojavi. Element agresije dovodi da ne donese stabilnosti na primjer, na teritoriji, bilo koje. Znači, ova voda nije obična voda. Automatski telo moje koje prima i vaše godinama ovu vodu je u nekom smislu modifikovano. Sad, pod pojmom, kad mi kažemo zdravo, šta se podrazumeva? Da je ona
da je ono danas sposobno da odluči kako treba da se ponaša? Sigurno ne. Ali od toga mogućnosti biologije se ne smanjuje. Vaša i moja biologija ima abnormalne mogućnosti. Za 24 sata, sad samo kažem statistiku, kad mi najedemo, na primjer, kilogram neke masti svoje, u tome ima koliko se ja sećam, 7 kilometara samo mikrokapilara krvnih. Znači, količina ćelije koji umiru za 24 sata i ponovo se rode abnormalno velika. Mi možemo da kažemo, telo ima neverovatnu mogućnost regeneracije, neverovatno. Sad se vraćamo na kancer. Ipak kancerogene ćelije koje se smatraju, ili kancer kao bolest, te kancerogene ćelije su vrlo zdrave. Oni se odlično osjećaju u telu. Znači, to nije nešto što nismo imali, sad od jedan puta je došlo. Mi se rađamo sa njima. Onda po toj logici, priroda nije uspela da razreši svoj problem, pa se ušunjao se kancerogena ta ćelija. Nije. Ja bih rekao ovako, filozofija ili život kancerogena ćelije još uvek nije istražen. Možda je istražen, pa mi ne znamo. Mi ne znamo ni smisao postojanja kancerogene ćelije. To ima dosta debat. Da li kancerogena ćelija koja se nalazi u mom organizmu, u vašem, se nalazi tu da bi kad bude došlo vreme, šta god se podrazumeva, odradi svoj posao, a to je destrukcija organizma. Da ustupi mesto drugoj biologiji na ovoj planeti. Tu ima dosta filozofije. Sad, ako mi budemo prilazili tako, to znači kancer nije bolest. Ima ceo pokraj takav. Da to nije bolest, to je stanje. Koliko god se nama ono ne sviđa, ono, na primjer, tera imunni sistem da se update-uje. Oko kancera, sad se vraćamo na kancer. Oko kancera situacija je ovakva. Mi nemamo pojma zašto to postoji, kako to postoji. Da li je to rat koji mi vodimo, onda priroda će sigurno pobediti. Zato što to je sastavni deo nas. Da li imamo mogućnosti da utičemo, hipotetički, na aktivaciju te ćelije ili ne? Mislim da da. Imamo. Kako to da se uradi, to je jedna posebna tema. Ta metodologija, po mom mišljenju, nije još uvek razvijena. Zato ja prilazim, na primjer, ne samo kanceru, ka čoveku, kao načinu slikanja slike, kao umetnik. Svaki čovek je kombinacija za sebe. Prelazimo na alternativu i kad bilo koja alternativac u komunikaciji sa čovekom kome hoće da pomogne ili da promeni, prvo treba da ima osobine i sposobnosti primanje podataka o tom čoveku, bukvalno da multiplicira njega, da bi kod sebe proizvodio vibracije, ako se radi o vibracijama, ko će da sprovede kod njega. Ok, dosta za prvi deo, idemo na kratki blok reklama i vrlo brzo se vraćamo u studio, ostanite sa nama. Bez cenzure. Evo nas ponovo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure, rat protiv raka. Profesor Kovčin, opada li poverenje u klasičnu medicinu s obzirom na činjenicu da je ona nemoćna kada se susretne sa oboljenjem onkološkim, obično u podmakloj fazi? Na neki način možemo da kažemo, kada imate situaciju da nema određenog leka za određenu bolest ili ako ne znamo uzrok određene bolesti, da ljudi gube polako poverenje u ovu klasičnu medicinu, da kažem, i okreću se drugim mogućnostima i alternativi da pokušaju da nađu rešenje. Međutim, nauka je dosta napredovala u zadnjih 20 godina. Otkriveni su neki mehanizmi nastanka kancerogene ćelije, njeno funkcionisanje. Otkriveni su putevi koji dovode do prenosa signala unutar ćelije i do njene besmrtnosti, odnosno njenog neprekidnog umnožavanja i rasta. Samim tim, kad smo otkrili deo toga, pronađeni su i lekovi koji mogu da utiču na biologiju ćelije. Međutim, ti lekovi nisu za svakog pacijenta. Postoji sve više i više težnja da se lečenje karcinoma individualizuje, odnosno da se prilagodi određenom pacijentu. Jer ista bolest kod dva različita čoveka može potpuno drugačije i da se leči i da se ponaša. Tako da to poverenje više zavisi od informisanosti
i od znanja, da ne kažem od obrazovanja pacijenta, jer što je obrazovaniji pacijent, on više veruje i proverava više naučne dokaze i traži objašnjenje za svoju bolest. Ukoliko je pacijent manje obrazovan, on više teži ka nečemu apstraktnom ili čak i alternativi, jer ne vidi rešenje i praktično je zaplašen, a strah ide od neznanja. Gospodine Pusova, vi ste dobili svoju bitku, ali kako da ne izgubimo ovaj rat? Vi dolazite iz regiona, da tako kažem, pa ne mogu da vas pitam da li Srbija gubi rat, ali da li gubimo ovaj rat, odnosno kako da ga ne izgubimo? Ovako, sad ću da vi kažem, Makedonija i Srbija, to je isto. Znači, ima ljudi i Švajcarska, i Norveška, i Danska. Znači, rak je svugda sad raširen, tako da čak imam ljudi koji tražu u Australiju, pa im šaljem kreć. Tako da, rak je, ne znam, znači, borba sa rakom je, da li je gubimo ili ne, teška strana, jer se borimo i mi i doktori, znači alternativa, i doktori se borimo da što više se ljude izleče i pobede kancer. Mm-hmm. Ali ipak će kažem da moraš da veruješ, moraš da budeš pozitivan da bi pobedio. A 80% je u Makedoniju i u Srbiju, znači ja i u Srbiju dolazim često. Mislim da kancer više napada zdrav organizam. Jer 80% su mi ljudi koji ne puše i ne pije alkohol. Čak imam i mnogo mladi deca, što je katastrofalno rast, da kancer napada u zdrav organizam više nego u nezdrav. Jeste izgubili poverenje u klasičnu medicinu? Pa ne, ja verujem u lekari, ja idem jednom godišnjo, idem kod lekare. Čak i kad sam ozdravila, ja sam rekla moj onkolog, kažem, jedino što bit će mi krivo što nema da vas vidim često. I on kaže, ko ti to rekao, može da dođeš kad hoćeš. Jer ja volim svoj onkolog, jer se i on borio sa mnom. Znači, on se nije otkazao od mene. Čak i kad sam se ja rešila da otkažem hemoterapija, on mi je rekao, ja sam uvek tu za tebe. Znači, dao mi je život u mojim rukama. Znači, ja treba da odlučim kako ću da se borim i s kim. Čak mi on, ima lekari koji veruju u alternativu ili deo, na primjer, evo, krečna voda, pravi bazna sredina, on je svestan toga. Ali, znate kako? Svaki čovjek voli da se izbori. Nađe, čuje, pa... Lekari, svaka im čast. Znači, oni su završili medicinski fakultet da bi radili to i da pomažu ljudima, ali danas nekako su lekari samo koliko ideš kod njih, prođeš. Evo, danas mi se žalila jedna žena ovdje u Zrenjani. Kaže, dali su mi ovdje pogrešnu terapiju, sad idem, ne znam, mislim da mi je rekao Novi Sad. Kaže, znači, nekako nisu pristupačni da im objasne da, što kaže doktor, ima i ljudi koji su nepismeni, ali moraš da im doloviš situacija. Moraš da budeš sa njim strpljiv, da im daš volja. Mislim da to mnogo pomaže kod bolesnim. Ljubav i volja da im pružiš i da im kažeš kako da idu dalje. Da. Opada li poverenje u klasičnu medicinu? Pa ja mislim da ne. Kako vam kažem, rak prepoznat na vreme je izlečiv, ali veoma je bitno i definisati realne ciljeve lečenja. Da li je cilj izlečenje ili život sa hroničnom formom bolesti. Praktično, savremena terapija u onkologiji, složit će se doktor, savremena terapija u onkologiji i ima za cilj praktično dugotrajnu kontrolu bolesti i njeno prevođenje u hroničnu formu, što i tekako značajno popravlja kvalitet života, a i produžava životni vek. Tako da uz jedan multidisciplinarni pristup, adekvatnu terapiju, pozitivan psihološki stav pacijenta, apsolutno izlečiv čak i ako nije otkriven u najranijem stadiju. Kako iskoristiti sve društvene potencijale i naučne i ljudske da bismo dobili ovaj rat? Doktora, što ne pitate isto pitanje? Vratit ćemo se. A mi da se vratimo.
Ponovite, molim vas, pitanje. Kako iskoristiti sve ljudske, socijalne, naučne potencijale da bismo dobili ovaj rat? Da li smo nekada isključivi u ovoj borbi? Ja ne mogu na to da odgovorim. To je toliko globalno pitanje da kad bi ja mogao to da odgovorim, to je panacea za celo čovečanstvo. Onda bukvalno u svakoj državi bi problem bio rešen. Ali povodom sada da li rak dobije svoju bitku ili dobijamo mi. Čista statistika. Nas bilo 1 milijarda početkom 20. veka. Nekde 80 neke, nas je bilo već 6. Se ja sećam. 90 neke, po polovina, 7. Sad je nas ima koliko hoćeš. Izgleda da taj rak nije baš toliko produktivan, da se mi razmnožavamo i to ovakvom progresijom. Hoću reći, strah od raka, moje opet iskustvo, mnogo veći nego sam rak. Takav kak. To je isto ajkula. Svi se plaša ajkula, čekaju svaki dan kad će da njih da napadne ajkula. Jer ljudi ne znaju da na prvom mestu po ubijanju čoveka je komarac, malerija, na drugom mestu nilski konj. U kontaktu sa čovekom, nilski konj, a tako je i ubija. Ajkula stoji negde tamo, ona jadna izbegavana, sama se trese. Ponekad napada zato što misli da je to neka foka. Ali mi se plašimo ajkule. Možda rak se pretvorio, na primer zbog marketinga, u formu ajkule. Znaš, opcija je takva, dobio sam rak, garantovano ću da umrem, idem da tražim mesto na groblju. Nije pravilno. Rak može i da stane, po mom subjektivnom mišljenju. Ne treba paničiti. Prvo što, ok, imaš neki proces, kancer, možda sada ja i njega imam. Ja ne paničim. Sad zamislite kad čovek sazna da on to ima i krene unutrašnja panika, haos, razmišljenje, nespavanje. Pa ti samo daješ hranu tom istom, sad kažem, raku. Socijalni pojem kancera mnogo zastrašujući u odnosu na sam kancer. Ta ćelija, evo doktor će reći, ima mogućnost također da se vrati svoje pasivno stanje. Čovek kad se izleči od kancera, ne znači da on više nema kancerogenih ćelija. On ima njih koliko hoćeš i on je samo pasivni. Do nekog dana ili do kraja života. Čuli smo goste, da čujemo sada i vas. Glas naroda, slušamo odgovore naših sugrađana na pitanje vezano za ovu temu, a onda komentarišemo u studiju. Bez cenzure. Za emisiju Bez cenzure i rubriku Glas naroda pitali smo prolaznike da li veruju u alternativnu medicinu i da li će nauka uskoro pronaći lek za rak. Pa zavisi. Na koju mislite? Ima raznih. Dobro, u koju vi verujete? Da li postoji neka u koju vi verujete? Pa šta recimo, fitoterapiju. Recimo. Dobro, a da li mislite da će nauka uskoro pronaći lek za rak? Nadam se. Da li verujete u alternativnu medicinu? Jer se podrazumevaju tu čajevi. Verujem. Ja sam to iskusila, a baš pomaže. Ja verujem. Dobro, a recite nam da li mislite da će nauka uskoro pronaći lek za rak? Oni istražuju, ja sam uvek optimista, ja mislim da hoće. Ne. Dobro, a da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Verovatno, nadamo se. A ja sam doktor, ja vjerujem i u alternativnu medicinu i u ovu medicinu koju sam učio. Dobro, a da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Ja mislim da će pronaći, pa idemo sve više i više, idemo u stvari, znate, po poboljšanju. Pa sam ja u penziji, ja sam bio načelnik studentske poliklinike i 41 godinu sam radio, tako da sam praktično radio sa mladima. Znači, ta je patologija bila drugačija od ovih starih i današnjih, recimo karcinomi, kad pogledate, to je katastrofa. To je druge lekove isto i tako, mislim druge bolesti, ali sve u svemu mislim da će biti. Ne. Iz kojih razloga? Pa zato što imam klasična medicina, završio sam fakultet, imam dosta prijatelja lekara. I onda šta, zašto bi verovan? I ni u homeopatiju ne verujem. Moj sin to koristi, ja ne koristim. Tako da ne verujem, verujem klasičnoj medicini. A ja sam stara garda, što kažu stari čovek, i tako sam vaspitan.
Odrastao sam ovdje u Beogradu. Dobro, a recite nam, da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Ono bi ga verovatno već i našla, nego ove farmaceutske kuće još uvijek koriste ove razne metode, da ne prođe, ali noći će sigurno kao za sve što se. Pa, po nešto da. Dobro, a recite nam, da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Pa verovatno hoće. Da. Dobro, iz kojih razloga? Iz razloga što sam na svom primjeru dokazao da može da pomogne. Dobro, a recite nam, da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Mislim. Verujem u to, da. Uslovno. Ne baš potpuno, ali vredi je nekad i primeniti. Dobro, a recite ako ne može da škodi, naravno. A da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Pa ja mislim da već se i leči relativno uspešno, koliko pratim. Mislim da će i potpunosti biti pronađen lek. Ne, slabo je. Nema snagu, nema pravila, a ne poznaje osnovnu stvar, mozak. Ko ne poznaje mozak, nema šanse u medicini. Što još? Recite mi još, da li mislite da će nauka uspjeti da pronađe lek za rak? Pa ona ga je već, tako reći, pronašla. Jer to je ono, komande su iz mozga. Mozak odlučuje. Jetra je slaba, šaljem joj komandu da se samo uništi. Mozak izaziva eutanaziju u svakom telu. Da li verujete u alternativnu medicinu? Pomalo. Dobro, a da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Za? Za rak. Ja mislim da oni to možda imaju, samo neće još pustiti javnost. Pa da, da. Dobro, a da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Da. Da. Iz kojih razloga? Pa zato što pomaže ljudima. Dobro, a da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Pa ja verujem da su već pronašli, samo što eto, postoje neke prepreke da se to ne sme obelodaniti. Recite nam, jel verujete u alternativnu medicinu? Verujem. Dobro, a recite nam, da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Hoće. Vjerujem. Recite nam, da li verujete u alternativnu medicinu? Pa verujem do neke. Ne znam, zavisi gde je, kod koga i zašto. A recite nam, da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Pa nadam se. Baš se nadam, vidi, malo više su ta pojačali za to pričanje na to putem prirode, ne znam šta bi pronašli, ne znam drugo šta da vam kažem. Da, naročito kad su čajevi u pitanju. Dobro, a recite nam, da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? Ja mislim da je već pronašla, ali razni lobiji su tu upleteni. Pa ona meni ne treba, nemam razloga da verujem u nju ili idem kod redovnih doktora. Dobro, a da li mislite da će nauka pronaći lek za rak? E pa vidite, ja imam rak i to debelog creva, pa već je nauka daleko otišla, nije potpuno pronašla, ali je značajno produžila život. Bez cenzure. Čuli smo stavove anketiranih građana, a da čujemo komentare naših gostiju, profesore Kovčin. Pa interesantno je, recimo, vera da postoji već lek za rak i to mi je malo onako iznenađenje. I ova teorija zavere da jednostavno ne želi se da se taj lek pusti, da se koristi. Međutim, onako, sad baveći se naukom toliko godina, možda i način razmišljanja je drugačiji. Ako ne znamo šta je uzrok neke bolesti, ne verujem da možemo da nađemo i lek za tu bolest. Kao što znamo da bakterije izazivaju upalu, našli smo antibiotike, virusi izazivaju isto neke karcinome, našli smo vakcine protiv tih virusa i uspeli smo da rešimo i tako problem. Međutim, za karcinom postoji mnogo uzroka i nije tako jednostavno naći jedan uzrok za sve bolesti. Tako da ja nisam siguran da ćemo u skorije vreme
dobiti jedan lek koji će moći da leči sve karcinome. Kao što ste videli... Niti pojedini... je to izvesno da će za tolika je patologija velika različita... Velika, različite su bolesti, različito biološko... Da možemo govoriti o jednom leku. Upravo tako. I ono što je interesantno, videli smo jednog pacijenta koji razmišlja o tome da živi sa svojom hroničnom bolesti, da je nauka uspela da produži život i njegov stav je vrlo interesantan i primer je kako onkološki bolesnik treba da gleda svoju bolest. Dakle, on živi sa tom bolestom, veruje svom lekaru i svestan je da ima hroničnu bolest i da će živeti, da će mu se život produžiti, ali da neće biti izlečen. Da. I ne paniči. Da. Dakle, ne plaši se svoje bolesti, već živi sa njom. Vaš komentar? Pa mene mi se dopao onaj čovjek što je rekao da mozak, ja uvek kažem, mozak je najbitnija stvar. Šta čovjek misli, kako razmišlja. Znači, uvek kažem svima oni koji se leče. Prvo, uvek da misle da će da bude dobra i da će da ozdrave. Znači, mozak je mnogo bitan kod bilo koji lek. Kad popiješ lek za glavu, misliš da ti glava prošla taj lek. Znači, mislim da je sve psiha. Znači, volim da se, znači ja se borim i volim da nema kancera, da se sve ljude izleče. Znači, neka vode zdrav život, neka idu kod lekara i neka čiste organizam. Znači, da izbace sve slatko iz upotrebu što pravi kiselu sredinu, da prave baznu sredinu, kao što ja jednom godišnju, sad kad sam zdrava, jednom godišnju čistim organizam i ja i moja djeca kući. Znači, pijemo krečnu vodu, samo ujutru, očistimo 3 mjeseca jednom godišnju organizam i to je to. Tako da... Idemo komentar samo, doktorice Đurđević, izvolite vi. Pa, veoma mi je drago što ljudi nisu izgubili veru u zvaničnu medicinu i što i dalje veruju svojim lekarima. A sa druge strane mi se jako dopalo što su vrlo otvoreni i za alternativu i za druge vidove lečenja. Tako da mislim da i jedno i drugo je podjednako važno i može doprineti lečenju, što i jeste cilj svih nas. Rubene? Ja bih rekao ovako. Imali smo 10 intervjua. Uzrasna kategorija ljudi koji su bili intervjuisani, ipak, to su ljudi, grubo ću reći, 40+, čak 40, znači to su ljudi nekog starog kova, koji drugačije gledaju na stvari. Pre godinu dana ja sam napravio, imam takve mogućnosti, napravio sam svoju statistiku da vidim kako mladi ljudi reaguju na alternativu. Da pogledam šta se događa. Imam takve mogućnosti. I vi znate, iznenađujuće, većina njih, oko 80%, bilo napravljeno do statistike. Nemoj pojma šta je to. Realno, nekih 50% čak njih ni ne zanima šta je to. Zašto sam ja to napravio? Da pogledam kako se menja biologija i način razmišljanja čoveka u savremenom digitalnom svetu. Ovde smo mi imali analogno mišljenje. Mladi ljudi, potpuno drugačije misli, na svoj savremeni način. Ja ne kažem da je to dobro ili loše. Znači, mi ovde imamo u nekom smislu limitiranu statistiku. Sad, gospodin što je rekao, po njegovom mišljenju, sve dolazi iz glave, ne u filozofskom smislu, da signali, svaka čeli i tako dalje, tako dalje. On je apsolutno upravo. To je upravo taj pravac kojim se ja bavim. Šta je to što dolaze iz glave, što pokreće od jedan puta jednu čelju da se ponaša drugačije. Se apsolutno slažem sa doktorom da nije još uvek medicina, po našem znanju, našla taj osnovni uzrok. Kada je moment kad se uključi prekidač taj? I onda kreću milion stvari. Da li je nađen lek za takozvani rak? Pa, ljudi moji, paleta kancera je ogromna. Plus, na to dodajte individualnost samog čoveka, plus genetske njegove predispozicije, od čega je napravljen, gde živi, šta jede, mentalitet, traume koje on ima u svojoj prošlosti. Tad imaš ogroman spektar. I sada, da li nađen jedan lek za svakoga? Ne. Mi smo se ovde naoružali u međuvremenu. Šta imate da pokažete našim gledalcima? A da, to je nešto novo što smo razrađivali 2 godine, to se zove self-confidence. Sad, ovo nije lek, ovo je suplement. Šta radi ovaj, ja bih rekao,
Šta radi samopouzdanje? On se zove progressive supplement ili nove generacije. Šta njegov zadatak? Da održi čoveka u granicama komfora i stabilnosti. Znači, bilo koji emocionalni signali koji uznemiravaju bilo koji, on smanjuje. Znači, sa ovim suplementom koji čovjek treba da pije samo jednom dnevno, on održava svoje stabilno stanje. Zato se zove self-confidence. Da li ide na posao, da li ima ispit, da li ide na party, da li sumnja u nešto, ovo se sprečava da nastane konfliktna zona u glavi. Automatski i u biologiji. Jer radi 24 sata. Pričali smo u prvom delu, a sad možemo i da pokažem. Jeste, evo možete pogledati, znači uljeni rastvor, biljni suplement, pričali smo o njegovim fiziološkim svojstvima, svakako savjetujemo ga kao dodatak u borbi protiv karcinoma. U našoj skupštini kamenje nije dozvoljeno, ali u našem studiju jeste. O čemu se radi? Pa, ovako, htjela sam da donesem kamen. Ovo je taj kamen koji se vadi sa planine i koji se peče da bi postao kreč. I zato sam uzela živ kamen da se vidi. Znači, posle dva dana i dva noći pečenja, on postane kreč. I to mora da bude na drva. Znači, ne sme da se stavlja gumu i plastiku u pečenje, jer je to kancerogeno. I onda kad se pripremi krečna voda, onda mora da izgleda ovako bistro. Jer neko mi šalje ove slike, napravili smo krečnu vodu, a to je belo. Da, to je belo kao mleko i to ne sme da se unese u organizam. Znači, mora da bude čista, bistra voda bez belo unutra. I onda čisti organizam, pije se naujutro na gladno srce i samo treba 3 sata da se ne jede i to je to. Okej. Reklame, brzo smo u studiju. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure, rat protiv raka, tema emisije. Gospodine Kovčin, ja mislim da smo u nekoj međufazi kada možemo da kažemo da smo sposobni da određena onkološka oboljenja svedemo na hronična oboljenja i ono što smo rekli da pacijent može da živi sa tim oboljenjem i da ga barem da mu omogućimo neki funkcionalni život sa tim oboljenjem. Je li to dovoljno? Je li to uspeh za ovaj period u kojem živimo? Na neki način jeste, jer u suštini ako gledamo onkologiju, cilj je uvek izlečenje. Međutim, svesni smo toga da u određenim fazama bolesti, pogotovo ako postoje metastaze, izlečenje nije moguće. Gotovo za sva oboljenja maligna. A onda nam je cilj produženje života i održavanje kvaliteta života da pacijent može sa tom svojom bolešću normalno da živi, da radi, čak da ide na posao i da ima u toku lečenja epizode kada pacijent ima pogoršanje svog stanja i kad mora da prima terapiju i onda dolazi do stabilizacije bolesti i u tom momentu možemo da prekinemo lečenje i da pacijent bude na nekim kontrolama i na terapiji održavanja. Tako da, to je cilj u suštini lečenja bolesnika koje ne možemo da izlečimo i moramo da vodimo računa o kvalitetu života, odnosno da pacijent nema više tegoba od lečenja nego od same bolesti. Tako da, možemo da postignemo jedan zadovoljavajući kvalitet života, da produžimo život pacijentima i da ih na neki način vratimo čak i na posao za izvesno vreme. Da li je krečna voda zapravo u funkciji detoksikacije organizma? Da. Ona detoksicira organizam. I uvek kažem, kad neki bolestan od kancera uzima krečnu vodu i rezultati budu super, može da se napravi neka pauza, ali jednom godišnjo mora posle da pije da čisti organizam redovno, jer kad organizam odmah ga napadne, kisela sredina, odmah se možda bolest vrati. Znači, ja od kad sam ozdravila, prošle su 9 godine, jednom godišnjo mora da čistim organizam da bi detoksicirala sve. A kome preporučujete? Da li preporučujete i u prevenciji ili i u terapiji? Da, pa to je preventivno, znači nije to samo za kancer. To može se pije čisto da očistiš organizam, pH vrednost praviš na organizam. Što danas mnogo retko mi imamo taj neki pH vrednost u nas.
Tako da ja i moja deca i svi moji što me znaju, prijatelji, bez da su bolesni, uzimaju krečnu vodu jednom mesečno da čisto da očistimo organizam. I kakvi su vam rezultati? Pa evo, vidi se po mene. A drugi? Pa da, pa imam, znači evo u Srbiji mi je, imam puno koji su ozdravili, čak me to je, znači to je moja gordost, moje bogatstvo. Uvek kad idem u Srbiji mi je prelepo, što imam puno koji su se izlečili, sad su svi dobri. Znači imam Vranje, imam do Novi Sad, imam evo i, znači svugda, tako da ne samo Srbija, ali Srbija mi je najdraga zemlja što volim svi da se izleče i to je moj život. Gospodine Đurđević, kod kojih karcinoma vaš preparat ima najbolje rezultate? Pa najveći broj naših pacijenata čije lečenje je uspešno završeno, o tome sam već malo i pričala, su pacijenti sa karcinomima dojke, grlića, materice, jajnika, neuroendokrinim tumorima. Među mlađim pacijentima to su leukemije, limfomi, tumori mozga i sarkomi. Tako da, naravno da postoje pacijenti sa drugim dijagnozama i ono što je najvažnije da nikako ne škodi, da svakako svakom savjetujemo da proba, da se bori, da se leči, da jednostavno to suočavanje sa dijagnozom i sa simptomima maligne bolesti, sa praktično neželjenim dejstvima primenjene terapije je, pa čak i taj psihološki i socijalni moment za pacijenta samoga i za njegovu porodicu i okolinu je vrlo težak, kompleksan. I ono gde se mi trudimo jeste da budemo pre svega psihološka podrška, da objasnimo pacijentu prirodu njegove bolesti, tok lečenja, šta ga očekuje. Neretko dajemo i savete o načinu ishrane, o primjeni nekih dodatnih suplemenata koji su deficitarni i koji bi mogli apsolutno pozitivno uticati na njegov organizam i njegovo stanje tokom lečenja. Ima li razlike u primjeni ovog preparata između odraslih i dece? U principu da, preparat je, pošto je potpuno prirodan, namenjen i za decu, doza se određuje na osnovu telesne težine, tako da je tu jedina razlika što se tiče same primene kod dece. Rezultati su isto zadovoljavajući? Rezultati su odlični i ono što je naše iskustvo do sadašnje pokazalo da mali pacijenti su generalno bolji, odnosno imamo veći procenat izlečenja među decom. Razlozi su verovatno brojni, mlad organizam bez pridruženih bolesti, bez komorbiditeta, opet roditelji koji se striktno pridržavaju saveta lekara, tako je, i medicine, ali verovatno ono što je isto važan činilac u tom njihovom ozdravljenju i izlečenju jeste što u svu podršku pre svega roditelja, ali i drugara, škole i tako dalje, oni su rasterećeniji, oslobođeni su tih strahova, psiholoških barijera, blokada i nekako kod njih teče to, hvala Bogu, lakše i bolje. Rubene, neretko susret sa rakom i počinje osjećajem bola. Dakle, koliko bol sa ove druge strane može biti pozitivan signal, odnosno upozoravajući znak organizma da se nešto dešava? Pa generalno rečeno, bol je upozoravajući znak organizmu, jer ćemo imati svesti da on podigne sve svoje resursa i da krene na rešavanje problema. Da nema bola, onda šta? Znači tako, eliminacije bola, obično kod alternative ovako, ili ljudi koji idu u alternativu ovako, mene nešto boli. Alternativac, znajući metode, tehnologije, nije bitno, ima razno raznih, znači eliminiše privremeno bol. Čovek se čini da je stvar rešena, on je apsolutno zdrav, što nije tako. Bol je samo signal. Eliminacija signala ne eliminiše uzrok tog problema. Vrlo važno da se zna, čak u mnogim slučajima, bol se ne sme dirati. Koliko god je to neprijatna stvar, pričamo o ozbiljnijim slučajevima. Znači, sad, da li
bol pa kancer ili kancer pa bol. Obično i to je kancer, nema, on se razvije, on dođe do svog određenog stanja i onda dolazi već do bola. Kad su oštećeni već i nervni sistem i tako dalje, tako dalje. Da čujemo ponovo naše anketirane sugrađane, šta imaju da kažu vezano za ovu temu, a onda komentarišemo te odgovore. Bez cenzure. Za emisiju Bez cenzure i rubriku Glas naroda pitali smo prolaznike da li veruju u alternativnu medicinu i da li će nauka uskoro pronaći lek za rak. Pa lek za rak postoji, samo što verovatno ne žele, hoće korporacije da prave para od lekova. Da li veruješ u alternativnu medicinu? Da. Ja se nadam da će naći lek za rak, a što se tiče alternativne medicine, za to baš i ne znam. Zbog slučaja Miroljuba Petrovića, koji se bavi tom alternativnom medicinom, i bilo je na vestima kako je zbog te njegove alternativne medicine umrlo nekoliko ljudi, tako da baš nisam poverljiv u to što se toga tiče. Pa prije svega ne verujem u alternativnu medicinu, mislim da je to čista laž, i što se tiče nauke, mislim da nauka već ima odgovor na to da se izleči rak, samo da neko ne želi to da objavi i da se to čuva, da će se objaviti nekad, ali mislim da je nauka toliko na toliko visokom stepenu da već znaju da postoji lek za rak. Pa verujem da, i mislim da će, i mislim da već pronašla. Da li veruješ u alternativnu medicinu? Da, verujem. Ja se nadam, bilo bi lepo da nađe što pre, da pomognu svim ljudima koji boluju od raka. Da li verujete u alternativnu medicinu? Pa nemam nikakvo verovanje da li verujem ili ne. Stvarno, ne znam šta da vam kažem. Iskreno, za ne. Ne mislim da će pronaći rak, jer da su se malo više potrudili, mislim da bi do sad pronašli. Pa u alternativnu medicinu verujem, ali prvenstveno cenim mišljenje klasičnih lekara, znači ovu normalnu medicinu. A nauka napreduje svakim danom sve više, i tako da lek za rak u doglednom vremenu bit će pronađen. Da li verujete u alternativnu medicinu i da li verujete da će nauka pronaći lek za rak? Pa ja se nadam da će pronaći. Koliko sam ja u toku događaja i imam baš prijatelja, da će kasnije, još sad, za sad, ali kasnije će pronaći lek za rak. Pa da će se pronaći lek za rak, da, u alternativnoj medicinu baš nešto nisam. Više volim s doktorima da se družim. Pa ja mislim da ima lek za rak, ali ja mislim da oni pogrešno leče. A da li verujete u alternativnu medicinu? To vi sa... da, verujem. Da li verujete u alternativnu medicinu i u to da će nauka pronaći lek za rak? Ne verujem. Tako da to čisto sumnjam da će se ikad desiti, bar kod nas u Srbiji, sad za dalje zemlje, ne znam. Da, verujem, da. Prosto ne verujem, zato što bih to odavno pronašli, da to ima glavu i rep. Alternativna medicina može da pomogne, ali da će pronaći lek za rak, to ne verujem. Da, ja verujem da će pronaći lek za rak. Da li veruješ u alternativnu medicinu? Pa, ne. Pa verujem. Mislim da može tim putem da se izleči, verujem u to. Mislim da će u skorošnje vreme pronaći, s obzirom da se puno priča o tome, puno radi na tome, tako da mislim da će pronaći. Ali to ipak ne mi, nego neke velike sile. Da li verujete u alternativnu medicinu? Pa onako. Bez cenzure. Čuli smo šta o ovoj temi misle naši sugrađani, da čujemo komentare. Profesore? Pa interesantno je, ovde smo imali i mlađu populaciju koja je imala svoje neko određeno mišljenje i nema tu neke velike razlike u suštini tamo gde veruju da ćemo naći lek protiv karcinoma. S druge strane, deo ove mlađe populacije ne veruje u alternativnu medicinu, a šta može da bude razlog, verovatno i mlađa populacija nije bila do sad bolesna, nisu imali neke zdravstvene probleme. Ne govorimo o najtežim problemima, čak i za one najbanalnije bolesti traži se alternativno rešenje van zvanične medicine, što zbog toga što
veruju u neka lekovita sredstva, biljna, čajeve i često zanemaruju možda tešku bolest pa pokušavaju na taj način da se leče. Ali generalno ne postoji neka velika razlika između pogleda na alternativnu medicinu i na otkriće leka za rak u našoj populaciji i kod naših sugrađana. Imate li vi koji komentar? Pa imam, ovako sad, ljudi ko veruje, ko ne veruje. Ali bolestan čovek, kad sazna da ima kancer, onda je to mnogo drugačije. Da. Jeste zdrav čovek, možeš da mu kažeš bilo šta, možda veruje u bilo šta. Ali bolestan se ufati za slamku za da se izleči. Isto je, mislim, bol. Kad smo malo pre pričali za bol. Ima različne vrste bolove, ali kad je kancer u pitanju, taj je bol neka što, mislim da, teška. Znači, ja sam se sa moja leđa udarala u zid da bi prestala bol. Ja sam primala sve vrste lekova za da mi umiri bol. Nije moglo, pa mi onda doktor ugradio epiduralnu da bi mogla da stavljam morfijum da bi umirila bol. Znači, kancer kako boli, to ne može da se opiše. Ne daj Bože da ima bolesni, ali to je... Zato kažem, zdravi ljudi možda i ne veruju, možda i veruju, ali bolestan je, uhvati se, znači za sve da bi uspio da se izleči, veruje i doktorima, veruju i alternativci, bitno im je da se izleče, znači da uspe u toga. Kakav je vaš komentar? Pa ovde se postavlja još jedno pitanje, da li postoji razlika u mišljenju između alternative i alternativne medicine? Znači, to je ono što malo naše građane očigledno zbunjuje. Nešto što nije implementirano u protokole lečenja. Da li je sve ostalo alternativa? Znači, sve što nije u zvaničnim protokolima ili nije? Ali u svakom slučaju, ako ne šteti, ne škodi i ukoliko je zasnovano na nekim činjenicama, naučnim pre svega činjenicama, mislim da treba razlikovati pojam alternative od alternativne medicine. Znači, to je ono što mislim da je generalno kod ljudi onako enigma. Šta je to alternativa, a šta je alternativna medicina? Vaš komentar? Dobro, i prvi deo, drugi deo, plus minus je isto. Svaki razuman čovek zna da nauka napreduje sada rapidnom brzinom, to je jasno. Da li će biti pronađen lek za rak, ja sam rekao ne. Da li će biti pronađen 100.000 varijacije novih lekova, pa to se radi svaki dan. Naročito sada u digitalno doba nauka rapidno napreduje, hvala Bogu. Što se tiče, imali smo par mladih ljudi koji nemaju pojma šta je alternativa. Čak jedan od njih kaže, ja ni ne znam šta je to. Zašto? 20 godina unazad, ipak ja sam u mnogim državama u svetu, pre 20 godina o alternativi, bilo kojoj, medicini, na primjer, se znalo mnogo više. Ne kažem pravilno ili ne, zato što market je dozvoljavao, o tome se pričalo. Na današnji dan, na današnji već 10 godina, rapidno se smanjila informacija o alternativnoj medicini. Ne kažem da je to dobro ili loše, ali ono se smanjilo. Čijom zaslugom? Društvo se menja. Zaslugom Facebooka. To je jako prosto. Sve postaje digitalizovano. Na današnji dan... Znate kako, ja sam jedan fragment. 2010. ja sam imao prezentaciju u New Yorku u Yale klubu. Svoje knjige jedne, koje je izašlo u Americi. I onda u razgovoru sa marketing agencies koji su bili tu, koji treba, znaš, svako hoće na svoju stranu, bilo je pitanje, jedna kaže, Ruben, koliko ljudi za vas zna od jedne agencije da bismo radili? Ja znam koliko ljudi za nas zna, ova država, ona država, ova država, ne znam, par miliona. Kaže, ne, koliko, kaže, vi imate ljudi na socijalnim mrežama koji vas prate? Kažem, to nemam pojma. I ona mi je rekla fenomenalnu stvar. Kaže, znate kako danas funkcioniše svet? Ako vi ne postojite virtualno, vi ne postojite uopšte. I to me pokrenulo da se okrenem ja virtualnom svetu. To je bilo pre 9 godina. Danas, ako ti ne postojiš virtualno, tebe nema.
Zato što krug tvoje socijalne relacije ovoliki. Ovoliki. Škola, posao, kafić, otkud ja znam neki klub i to je to. Također se događa digitalizacija medicine. Skoro sam imao razgovor sa jednim Australijancem koji je investirao u digitalnu medicinu. Ne ulazim šta je to, ali tu postoji također u klasičnoj medicini jedna potpuno digitalizacija medicine. Vidjet ćemo šta će ona nama doneti. Tako da alternativci kao alternativci, oni su dinosaurusi. Jedan od njih sedi tu. Mi smo dinosaurusi zato što mi razgovaramo staromodnim jezikom. Primjer, energija od ozgo će doći, kroz mene će da proći, ta energija nije osim tebe, nikog na ovom svetu našlo preko tebe. Zato alternativa kao takva više nije marketinški interesantna. Sačekat ćemo 10 godina, mislim da nas čekaju vrlo interesantna vremena. Sve će se preokrenuti drugačije. Profesor Kovčin, zašto se toliko malo pažnje obraća na psihoonkologiju, odnosno upravo na percepciju same bolesti kod pacijenta? Jedan razlog je što nemamo dovoljno edukovanog kadra. Na zapadu, recimo u Francuskoj gdje sam proveo edukaciju jedno izvesno vreme, postoje psihoonkolozi koji se posebno školuju da bi pomogli u toku lečenja onkoloških bolesnika. Rađene su čak i studije. Oni pacijenti koji su imali svog psihoterapeuta tokom, recimo, hemioterapije su daleko bolje prolazili, čak su imali i bolji terapijski odgovor koji je bio neobjašnjiv, jer naravno da veza između hipofize, hipotalamusa i svih puteva, imuniteta i tako dalje, ima veze. Nije dovoljno proučen, ali evidentno je na osnovu tih kliničkih istraživanja da značajno utiče psihoterapija uz hemioterapiju za bolji ishod lečenja. U našoj zemlji, nažalost, ima samo par psihoterapeuta koji pomažu u velikim centrima, u ovim malim centrima ne postoje. Ja znam za 3 u Beogradu, ne znam koliko ima po unutrašnjosti i pored ovolikog velikog broja bolesnika, oni ne mogu da postignu ono što bi trebali da postignu, odnosno da pomognu svima. Koliko ima prostora za ono što ste govorili u prvom delu, za integrativni pristup o ovom velikom problemu? I tu je problem, zato što lekari su preopterećeni, nemaju dovoljno vremena da pričaju čak ni one osnovne stvari kao što je prognoza, neželjena dejstva lekova i tako dalje, a kamoli o tome da popričaju sa svojim pacijentom i o drugim mogućim pomoćnim metodama lečenja i o alternativi u krajnjoj liniji. Ja se trudim i otvoreno razgovaram sa svojim pacijentima, tako da saznajem razne stvari o tome šta uzimaju. Znači, osnovna stvar je da se postigne neko poverenje prema pacijentu, da on to ne prećuti. Ili ako želi da o tome priča, da otvoreno kaže ja želim da pričam sa vama i o nekim drugim vidovima lečenja, šta mislite o tome, da li to da uzmem, da prihvatim ili ne. I ja razgovaram sa svojim pacijentima o tome i recimo dešava mi se, sećam se vrlo dobro kad je pacijent došao i rekao znate šta, meni traže 20.000 dolara ili nekih evra i garantuju mi izlečenje. Ok, radi se o takvoj bolesti koja ne može da se izleči ako taj koji vam to nudi i tvrdi, jedno pitanje je zašto nije dobio Nobelovu nagradu, a drugo, u redu, možda je u pravu, možda nije. Zašto ne razgovarate s njim na ovaj način da kod advokata potpišete ugovor? Ako za 5 godina ja ne budem imao posledice ove bolesti, ono što se smatra da sam izlečen, ja ću vama platiti 10 puta toliko. Ako u roku od 5 ili 10 godina ja umrem, preminem od ove bolesti koju sad imam, vi vratite moje porodici samo duplo od onoga što sam vam dao. I kad razmislim ovako, ja mislim da je to vrlo pošten ugovor. Fair ponuda. Fair ponuda. Tako da mislim da treba otvoreno razgovarati o svim vidovima lečenja, treba da budemo otvoreni jer ne možemo sve da znamo. Ne mogu da komentarišem nešto što ne poznajem ili nemam iskustva sa tim. Tako da ne kažem da ne postoji možda i drugo rešenje osim klasične medicine. Idemo na reklame i onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure.
Završni deo emisije Bez cenzure, imamo toliko vremena da čujemo završne reči naših gostiju. Gospodine Papin, izvolite. Završna reč. Sve što je rekao doktor apsolutno je pravilno. S time da vaš slučaj što ste vi ispričali, mislim to što ste čuli, reč garantujem i medicina nikad ne idu zajedno. Tako je. A ne možeš ni da garantuješ da ćeš sutra biti zdrav i živ i izađeš udariti auto. Tako da ako neko ko leči, da li je to, dobro, doktori hvala Bogu ne koriste tu metodologiju, ali ti alternativci koji kažu garantujem, odmah treba pacijent da se okrene i da pobegne. Ispred vaš čovek, ni kažem da je prevarant, koji se ne razume u ono što radi, nego se nada na osnovu svojih prethodnih iskustva da će biti isto. 9 puta biće super, 1 puta ćeš promašiti ne svojom krivicom. Tako da reč garantuje u slučaju ne samo kancera, bilo koje bolesti, treba izbegavati. Još jedan savjet bilo kom čovjeku koji ide, ima problem. To se odnosi i na alternativu i na klasičnu medicinu. Ne uvek to savjetujem, to je sad moj stav. Pogledajte u oči onog čovjeka koji je ispred vas, od koga vi tražite pomoć. Ali probajte da ne gušite svojem nadom i očekivanjem vere. Neutralno pogledajte. Iako u tim očima vi vidite nešto što ne samo prija, vi vidite komunikaciju, bio najbanalniji komunikaciju, nema odbojnosti, onda slušaj tog čoveka. Ako ima element odbojnosti, najbanalnije, hemija ne radi, vajde od toga neće biti. Doktorica Đurđević. Pa ja bih se možda još osvrnula, mislim da nije mnogo pričano o tome, na preventivu. A ako znamo da je karcinom otkriven u prvom stadijumu gotovo 100% izlečiv, onda mislim da naše stanovništvo i uopšte naša populacija treba da se bazira na prevenciji, na redovnim sistematskim zdravstvenim pregledima, tim screening programima za rano otkrivanje maligne bolesti, ne zemaruju svoje simptome i znakove koji prosto naš narod se javlja lekaru tek kada ima vrlo realan i ozbiljan problem. I to je problem. Niko se neće setiti lekara i doktora ukoliko je sve u redu i ukoliko ga ništa ne boli. Tako da mislim, uz prevenciju, negovanje jednog zdravog stila života koji pre svega se odnosi na jednu zdravu, izbalansiranu, iskrenu fizičku aktivnost, oslobađanje koliko god i kad god je to moguće od stresa koji je faktor rizika za mnoge bolesti, pa i za ovu o kojoj mi pričamo, mislim da se stres kao faktor podcenjuje. Na globalnom nivou, odnosno, ajde pričamo o našoj zemlji, nacionalnom nivou, borba protiv pušenja, gojaznosti, alkoholizma, svih ostalih faktora koji utiču na bolest i nastanak maligne bolesti ili drugih bolesti, mislim da to treba da nam bude prioritet. Hvala. Gospođo Pusova. Pa ja bih ovako rekla svim bolesnim ljudima i svim onim da se ne boje. Znači, treba hrabro da razmisli i da se izbore šta i kako će. Znači, samo da izbace stres, nervoze i strah. Jer je to više pali kancerogene kelije. Tako da njihov život je u njihovim rukama. Idu na lekar i uzme, pitaju patalac, što kažu stari ljudi. Verujte, patalac, a ne gatalac. Želim da se svi izleče bez razlika da li je to medicina ili alternativna medicina. Samo da smo što više zdravi i živi. To mi je najbitnije. Hvala. Profesor Kovčin. Neke od anketa su pokazale da preko 80% pacijenata koji su oboleli od karcinoma, pored klasične zvanične medicine, koristi i neku vrstu alternative i pomoćnih lekovitih sredstava. Nažalost, pacijenti nerado o tome pričaju sa svojim lekarima i savjet je da obavezno podele to neko svoje iskustvo sa lekarem, jer iz dva razloga najmanje. Jedan je što bilo koja alternativa sa zvaničnim lekovima može da napravi neželjena dejstva i interakcije
i da isključimo recimo neki lek jer mislimo da je reakcija od leka koji smo mi dali kao lekari. S druge strane, i mi kao lekari možemo nešto da naučimo od tih pacijenata koji su koristili neku vrstu alternative koja možda zavređuje da se na nju obrati pažnja i čak možda da se na neki način isprovedu ispitivanja tih metoda koje su primenjene pored onog zvaničnog lečenja. Hvala vam na gostovanju u ovoj emisiji. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju, na pravom ste mestu. Bez cenzure.